Dobar dan svima. Evo nas u Soko Banji, ispred restorana Milošev Konak. Majke mi. Razgovaramo sa Nenadom Jeftićem, piscem prvog romana vojne fantastike na srpskom jeziku, koliko nam je poznato, Dronstad karantin. Da, tačno. Dronstad karantin si izdao za digitalnu dosadu, tako? Jeste. U kojim formatima? Pa u audio formatu, pošto oni su, koliko ja znam, prvi koji su preuzeli fantastiku i obradili je pretvorili u audio knjige i eto, što je mnogo lepa stvar od njih, jer dosta znači i za ljubitelje koji, eto, kad je stupila pandemija, zabrana kretanja, oni su se pojavili tu da jednostavno ponude sadržaj koji može, eto, lakše da se konzumira i tako, na tome se vrlo zahvalan zato što su, eto, odlučili da moju knjigu pretvore u audio. A knjiga u papirnom obliku izašla za koga? Izašla je u saradnji sa udruženjem Autostoperski vodič kroz fantastiku. Oni su u štampanom obliku objavili 2021. Elektronsko izdanje u nekoliko formata je izašlo, da kažem, nekoliko meseca pre štampane verzije i one su sve dostupne kod njihovog portala u web shopu, mogu da se naruče elektronski, može da se kupi dovo, a kod digitalne dosade ja mislim da već kod njih mora preko aplikacije da se nabavi njihov primerak, njihova verzija koja je po meni savršena, zato što je Aleksandar Milković, glumac iz Novog Sada, uspeo glasom da nekako prenese tu radnju na jedan nivo za koji ja nisam znao da postoji, tako da ja sam oduševljen njihovim radom i stvarno samo hvale za njih, jer ono je ispalo mnogo bolje nego što sam ja mislio da bude. Ko voli da čita, može da čita. Ko voli da čita sa ekrana, može to. Ko voli da sluša, može da sluša u dobroj interpretaciji. Da, tako da knjiga je, eto, sad dostupna u svim mogućim formatima, na svim mogućim verzijama, znači ko voli, kako god mu odgovara. Čeka se pozorišna adaptacija i rock opera još. Možemo samo da sanjamo o tome i da se nadamo. Kaži mi, malo više o knjizi, rekli smo da se radi o podžanru vojne fantastike, ali da li možda nam kažeš nešto više o priči o likovima bez kvarenja za one koji ne vole da znaju ništa posebno o radnji? Priče ili likovi su, da kažem, ratna deca koja, tinejdžeri koji jednostavno su na putu odrastanja i koji su jednostavno u takvom nekoj klimi gde je smrt, da kažem, njihova svakodnevica. Oni moraju da nađu način za, u stvari moraju da nađu razlog za životom, neke razloge za borbom. Oni moraju da se suoče sa problemima čovečanstva, greškama koje su izazvale do toliko smrti, do toliko pošasti, i roman je izašao bukvalno kada su sve te, da kažem, loše stvari što se tiče ratova, da li to bio onaj problem 2014. sa Islamskom državom, pa onda kasnije smo videli neku, da kažem, evoluciju konflikata u Nagorno Karabahu sa ovim dronovima gde su oni pretežno korišćeni. Onda danas imamo situaciju u Ukrajini koji isto ne piše ništa lepo, tako da roman je u tom smislu
uključujući i pandemiju i sve mere i onaj haos koji je stupio sa time, pogodio mnogo stvari, malte ne predvideo gomilu tih dešavanja, tako da su kod mene u udruženju oni šale počeli da zovu priručnik za opstanak u današnjem vremenu, ali eto, sasvim slučajno je ispalo tako da stvari koje se danas dešavaju, koje su se desile pre, da kažem, jedno 10 godina, da je to sve našlo mesta u tom romanu i da jednostavno sve te situacije gledamo kroz oči onih koji su najviše pogođeni. Tako da smatram da je zanimljivo, jako je u pitanju fantastika, jako je u pitanju roman koji se pretežno bavi akcijom i kiberpunkom i virusima i nekim nadrealnim oružjem ili nešto super tehnološko, napredno, maltene vanzemaljsko. Tako da, pored dobre zabave i eto, ne znam, nekog iskustva, ja mislim da može dosta da dovede u pitanje i nas sami, šta mi verujemo, kakve su naše moralne opredeljenja, moralni stavovi, jednostavno da posmatramo sve oko nas na jedan drugačiji, malo zreliji način nego do sada. Ok, za kraj, kaži mi, ako volite X, volit ćete i Dronstad Nenada Jeftića. Šta je X? Ko su ti uzori, ko su ti uticaji, da li si pokušavao da ličiš na nekoga, da li su ti rekli da ličiš na nekoga? U suštini, uzori Artura Clarka sam najviše čitao. Što se tiče fantastičara, Hemingwaya sam pročitao, ja mislim, maltene sve što je čovjek napisao. I nisam se trudio da ih imitiram ili da pokušam da radim nešto što oni rade, iako su mi oni uzori povremeno u nekim scenama, verovatno će oni čitoci, obožavaoci istih autora da vide nešto njihovo tu, ali moj cilj je bio da ako pročitam jednu scenu i oduševim se, da uvek pokušam da napravim isto to, ali u mojoj verziji sa promenjenim likovima, promenjenim settingom i eto da, na primjer, da repliciram to, ali u mojoj nekoj izvedbi i to je, znači, njih sam najviše pratio, onda Ivo Andrića, klasično, mislim, jednostavno on od svih pisaca on mi nekako najviše prija. Dosta pratim šta novi pisci, novi izdanja, pošto i kod njih često može da se nađe neka zanimljiva ideja ili neki zanimljiv pristup, zanimljivi ugao gledanja. Njihovi stilovi, eto, to mi je zanimljivo, i plus dajem tako podršku mladim piscima i autorima koji, eto, tek treba da pišu nešto za buduće generacije i tako, eto. Mislim da smo svi zajedno nekako u tom jednom košu i da treba da radimo zajedno na tome. Dobre, ti si mlad pisac, ovo je tvoj prvi roman i prvo objavljeno delo, staro tek koliko, 2 godine? 2021. To je... Znači još malo pa 2 godine. Još malo, da. Radiš na nečemu novom? Radim na nastavku Dronstада, pošto je Dronstad zamišljen kao saga od 4 dela. Pored toga imam još 2 romana koji imaju elemente vojne fantastike, ali nisu se zadržali na tome, nego kombinuju websku fantastiku, kombinuju urbanu fantastiku i pokušavam da se oprobam u svim žanrovima kako bih koliko toliko izučio i možda eventualno koristio u nekom daljem stvaralaštvu, jer tog sam stava da
pisac fantastike bi trebalo da konzumira svu fantastiku, a ne samo da bude usko opredeljen za nešto. Čak i da bude usko opredeljen za nešto, opet je trebalo da čita što raznovrsnije štine. Hvala ti na ovome. Jedan pozdrav za čitaoce Digitalne dosade. Pozdrav. Kupite Dronstad, kupite i druge audio knjige Digitalne dosade, jer stvarno, mislim, projekat je toliko sveži i toliko dobar da štete da se ne podrži. Hvala ti. Nema